U Subotičkoj hali sportova odigrana je prijateljska rukometna utakmica između juniorske reprezentacije Srbije i Mađarske. Selekcija Srbije pobedila je sa 36:27. Reprezentativci Srbije od starta meča krenuli su angažovano i brzo stekli prednost od 6:0. U jednom momentu bilo je 11:2 za našu selekciju. Posle prvih 30 minuta Srbija-Mađarska 17:12. Ni u nastavku meča nije se ništa menjalo. Naši reprezentativci delovali su mirnije i nisu dozvolili ekipi Mađarske ni jednog trenutka da ugroze rezultat. U samoj završnici meča selektor našeg tima šansu je dao i igraču Spartak Vojputa Vukašinu Rakociju. Obe selekcije biće učesnici svetskog prvenstva koje će se ovog leta održati u Brazilu. Elsődlegesen hozzátenném, hogy közel 6 hónapja nem volt ez a csapat együtt. Köszöntő a ifjúsági Európa-bajnokság után ez a mai nap volt, hogy együtt töltöttünk 24 órát. Nem volt rá módunk, mert a klubokban nagyon sok munka folyik, nagyon sok versenyzés folyik. Ez az elsődleges, a másodlagos pedig korosztálykülönbségek vannak. Ez a magyar ifjúsági válogatott, ez az U18, tehát itt még nincsenek 18 évesek ezek a fiúk. Érezhető volt a pályán ez a korosztálybeli különbség, mind dinamikában, mind fizikális fölényben. Kapiten naše reprezentacije Vladimir Cupara bio je zadovoljan kako je ekipa odigrala jer igrači nisu imali ni jedan zajednički trening. Otvorili smo odlično danas utakmicu, iako nismo imali trening nikakav pre današnjeg susreta. Svi igrači koji su igrali, a svi su igrali, pružili su veoma zavidan nivo igre i time je ovaj rezultat. Odigrali smo odlično i u odbrani i u napadu i time stvorili veliku prednost koju smo kasnije samo održavali. Oni su zvanični vice šampioni Evrope u kadetskoj konkurenciji, tu ima dosta igrača iz te ekipe. Čestitao bih moje ekipi pre svega na dobroj igri, na tome što su praktično pravi iz autobusa prikazali jednu vrlo kvalitetnu igru, jedan odnos pravi prema igri i prema svemu onome što nosi igra za dres sa državnim grbom. I ovo je praktično nastavak svega onoga što smo radili u Grčkoj na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Oni znaju šta ih očekuje, to je to svetsko prvenstvo u julu mesecu u Brazilu, gde praktično treba staviti neki pečat na sve ovo što su radili do sada. Neki od ovih igrača su budućnost našeg rukometa. Utakmicu Srbija-Mađarska gledao je i selektor A selekcije Dejan Perić, a prisustvovali su i zvaničnici iz Rukometnog saveza Srbije i Vojvodine.